I ćao društvo, danas dobrodošli u Arena Transport. Želimo vam udobnu vožnju sa moje strane, ja sam Ćao Tutti Frutti. Sa nama su stjuardese Kera, Ćelo i Desert Scorpion. Tako da nadam se da ćete uživati u ovom predivnom letu, vožnji, kako god. Mi sad idemo, nađemo neki poslić i malo dobićemo Evropu. Momci, ste vi spremni? Naravno. Spremni. Naravno. Kakav entuzijazam. E, gdje je meni sirena? Uf. Se skinu ručno. E, imam najlepše točkove. Ne, Uki ima najlepše točkove. Dobar je. Imam najlepše točkove. Gdje mi je kamera ovdje? Evo ga. E, Kero, stavio sam te u kamion, da znaš. Djeci, ja? Da. Ajmo. Kreće Arena Transport. Šta ste vas dvojica AFK? E, nismo, tu smo. Kako ću sad da puknem nekog u prvoj krivini? Što mi nije dao mapu ovdje? Na šta vraća mapu? Vidi, ja vozim pogrešan F5. Trak. Nije. F5, a? Da. Dobar sam. E, ja treba da odspavam negdje. Samo da znate. Izmorila sam bili u servisu. Nema veze. Spavat ću kamionu. Došao mi već kreve do plavog. Nismo još ni krenuli. Pa ne, ja... Mogu bi ja. Samo si krenuo na pogrešnu stranu. Pa ja sam mislio da mi ovamo... Jesam. Zašto meni da pokazuje ne. Da ovdje skrenem? Aha, ovdje desno. Ajde ovdje polukrug da odradim. E kao, dajte migavac, moramo poštiti. Jer meni on daje, pogrešni migavac. Pa da. Ostas, ovdje je dostavan tamo, vidi. Obrno mi je migavce, brate. Nisi ih obrno. Nisam ih ja obrno, čovječe, čekaj bre. Stani, mora stanem, povučem ručnu. Sačekaj sekund, pa ne može ovdje. Ali si na sred put. Pa dobro, nek sačekaju ljudi, valjda će skapirati nas. Znaš ti idem ovdje, jer na tastaturi dugmada. Migavci. Da li mi je obrno migavac? Levi migavac. Desni migavac. Kakva igrica, vrate, ovo je neko levoruk napravio. Dobro. Ajde vozi ti, gdje nam je ovaj? Meni je obeležio GPS nešto drugo. Gdje nam je transport prvi? Gdje ste, idio do prvog izlaza tamo od desno gore. Desno gore, na ovaj kružni tok. Ajde. Da. A dajte samo voz. Čekaj bre, nema tamo izlaza. Nema ništa, daleko je sve. Ja mislim da moramo ovdje, ali... Možemo se vratimo pa idemo u cestu, ono nam je cesta. U autoput, pa... Da se okrenemo. Nema veze, idemo ova četiri. Ovdje, nema ovdje ni isključenja, brat. Ovo ne možemo da preskočimo. Samo voz. Ali evo desno, nema isključenja. Ništa, idemo u drugi grad peške. Bože, tako, jer imate svi poslove u drugom gradu. A, će me udari ovaj čovjek. Mamo, samo ti vozi društvo. Evo, ide mi ovdje lepo. Inače, lakše mi je da vozim kamion sa prikolicom nego bez. Ali realno. O, prebrzi. A, leti mi. Mnogo mi više leti volan. Skroz, skroz drugi. Skroz je drugi fazon, man. Evo ga. Da, nema šta i tere treba. Da. E nije, dobro je što su to napravili. Al kad prvo... Svaki igrač ETC mora da ima je modovani zvukovi. Znači neki lik je napravio, imaš u modovima, kineš baš nikom kao prihvatio. Znači, zvukovi su prerađeni i brutalni su. I pozicija zvukova i... E, to je dobro. Slušaj, to je dobro i slažem se sa tim, samo kad bi pro mod mogao to malo da unormali. Jel, koliko puta uđemo da vozimo pro modove i oni bukvalno, ne znam, izbace tu pola rute. Ovo je nezavisno na workshopu njihovom, razumeš? Kao za Hunter kada skidu workshop. E, ako je tako, onda top. Ako je ko pro mod za Balkan, mislim, sačekat ćemo sad da izađe Balkan. Ne, ništa skidano. Nije ni ono, pazi, nije ni ono komplikovano da stavimo kao Balkan, ali je... Komplikovano to što krenemo da vozimo i on nam pukne u pola. Da, ali ovo ti je workshop i samo skineš i odmah sve odlično prilagođeno. Kao bilo, kažem ti, kao bilo koja mapa koju skineš u Counter Strike. Nema third party sajta, nema šta da se... Ali čekaj, jel moram da ga nameštam ili mogu da ga skinem tipa već neki napravljen kao mod za ovaj... Već napravljen, ti samo treba skineš i aktiviraš. To mi reci. Skineš onda kad imaš modove i valjda ima tu workshop da se klikne i u pretrag... Ne, preko Steam klijenta imaš ovu igricu u libraryu pa njihov workshop. Momci, hoćemo na pumpu ovu da se odspava ili ćemo da silazimo nazad dole? Ajmo.
Pazi, imamo ovde kružni tok sad ka nazad, ono što smo promašili. Kakav nisam početak? Nisam siguran da može da se vrati ovde nas. Pa ne znam, kuda nas vodi ovaj kružni tok? Isključite može, se. Može tu gore da se isključiš, vidiš. A, vidi stvarno, ali, nisam vidio. Ali idi, idi levo, idi levo. Pa ja idem desno, idem da odspavam, bre. Pa ne popi... možeš da se okreneš, promašio si, promašio si. Opet smo promašili. Nisam, napravit ću mali... mali prekršaj, mali prekršaj. Pa vidiš da mi je krevet plav. Ljudi, ko ne zna, ovde... Pa ne znam šta priča spavati. Ovde, pa ne znam šta priča spavati. Ljudi, ovde, ko ne zna, morate da poštujete ovo. Ako ste umorni, u suprotnom krenete da dobijate kazne za vožnju u neispavanom stanju i na kraju zaspiti, saletite negde, slupate se i tako dalje. Ništa natočiti i gorivo sad. Meni je natočeno. Ja sam to mi je, to ja mi je puno. Ja sam ovoj garaži. Aj sad, ko će da vodi ka ovom putu? Čekaj, ja da sipam. Ajde, vodim ja. Ja, Ukija, Ukija najbolje vidim u retrovizoru kako je lepo boju uklopio. A tu su boje firme koje smo imali nekada. Ne, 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 skroz je dobro uklopljeno. Pa bilo je propa. Strašno što se sad uradio. Šta se sad uradio? Što je najgore, evo, niko nije vidio ovaj... Ja te pratim... Ja šutim. Još ću da zgazim nekog ovde ko ulazi na pumpu. Ovo, ljudi, ne pokušavajte u pravom životu. Ovo trenutno što radimo je jako kažnjivo. Čak i za vožnju bicikla, kamo li kamiona? Kupili smo dozvolu, nema veze. Kupljena dozvola. Šta je to dozvola? Šta je to dozvola? E, udoban je ovaj kamion, moram da priznam. Je li moguće da ovaj Volvo šlajfuje u trećoj? Stani bre, koji je ovo put? Da se ne događa. Ajde, samo skrin dole odmah. Ja stojim, mislim da je čelo ispred mene. Lijevo, može lijevo, lijevo. Ajde, kren, ajde, kren. Jesi siguran? A ja šta, ba sam lijevo. Onda moram desno poput prekušen. Vamo, bolam lijevo. A? Vamo se treba. Kjera, ode, ode. Pumpu. Kjera opet na pumpu. Kjera potrošio gorivo uz ovo brdo. S obzirom da mi troši 70 litara, ovo čudo. Šta voziš ti, jesmo svi na Volvo? Da, da, to na Volvo, baš sam obratio pažnju. A ne. E, morat ću da uzem i nekog Mercedesa, baš da ih probam, ali znam da... Najsporiji od svih. Ja sam imao onaj, kako se zove, isto jedan sporiji, DAF. E, DAF i Scania, ne mogu setim, neki od tih sam vozio, ono je mučenje. Scania je super, ali ti si man. Vozio, čini mi se. I man, a znam da je nešto toga bilo baš mučenje. Man je slab, Mercedes je slab. Mercedes je preslab, najslabiji ja mislim da je. A najjači po snazi je Volvo. To sam... Kan je dobra, blizu je odmah tu, ali i dalje Volvo jači. Volvo, ja mislim, na koliko ide? Na 740 konjskih? Možemo da ga stavimo. 820. Ide. Pa u trećoj stisnem gas i ode u crveno i dalje ubrzava. Znači šlajfuje sve vreme. Možda driftuje. Ja mislim da sam moj stavio na 700, ne, 750 mi je sad. Morat ću ja da buđem kamion još. E, nisi još otključio sve. O, otključit ćemo. Ja maksimalno. Ja još nisam ni dozvolu dobio za ovo, ali nema veze. Ti na probnoj. Mi je krivo što mi se restartovala kilometraža. Ajde, prestigni me. Izvinite, molim vas, gospodine, još ste stavio ovog opasnog tigra. Tigre. Tigre. Ajde, ja ću biti žentom. Jale. Žentom. Da, mi imaju prednost, jel to? Izvolite, kolega. E, baš vam hvala, baš vam. Izvolite, koleginice. A ga što se nasmeje? Pa ženstveno je hteo da se nasmeje. A da. Samo mu nije uspelo. Ljubim gume. Ali ne radi ni... Hoće to, radi taj motor. Ne mogu još da se naviknem na ovaj shifter od Thrustmastera. E, 90 vozim. Pa daj ga. Jel promašiš u sedmu? Promašim, redovno promašim brzinu. Ja sam navikao na Logitech, ovo onaj mali. Jel moram isključiti? A ja da, moram isključiti. Baš sam navikao na njega. Još se navikam. E, ja nisam stavio walkie-talkie, mislim. Na koje dugme na tastaturi? Walkie-talkie. Meni je Nix? Moguće da meni.
Halo, halo? Na što je tebi, čekaj, Uroše? Nix. Onda svima Nix. Pa svima je Nix, svima. Niko to nije menja. A pazi, imali smo pumpu i ovdje, ali nema veze kao. Išli smo na ono jeftinije gorivo. Ovdje je isključenje. Jesi siguran? Opalio sam ti. Puje! Je li kjera u nas? Nije. Čekaj, jesmo... Tek da stisnem drugu kameru. Jesmo trebali na isključenje ili... Ko... A šta ti... Ispred vama. Ja mislim da smo trebali, jel? A šta ćemo sad? Napravili smo. Ja sam tu odmah, ja ću malo samo da se vratim. Ako ne smete ovim drugarima, pa znači. Ali ćela ne može da se vrati. Ništa, idemo napred. Mogu. Možeš. Evo, može, cijelo je. Čekaj, nemoj, ponovo ćeš mi udariš. Kuku. Evo, ja sam, pazite, imate kolonu i to vas. Pa napravili smo kolonu. Kjero, jesi udario neko? Čekaj. Nisam, ja sačekali su me, to su dobri. Vidi ga ovaj. Gospodine, molim vas. Moji drugari. Ja, gledaj, ja kao da gledam, kako se zove, Terminator. Ima ona scena s kamionima tamo. Se jure kamionima. Čekaj, okej. Okay. Eto, vozi sad. Ali sva četiri da te ne bi... Prodaj to, kume, prodaj taj Mercedes. Mislim da mi sva četiri ne rade. F. Ka? Nisam ih namestio. Evo, ljuti mi se ovaj sa Mercedesom. Pa ljuti se kad je spor, treba mu vremena da ubrza. Ja vam kažem, prodaj to, spasi se. Možete da krenete, momci. Ajde, krenuo sam. Znači, ovdje je isključenje. Zbunjuje me ova Španija. E to zbog Španjolki ili? Da. Čekaj da prođemo Ibicu, jer ima Ibicu uopšte ovdje? Na ovoj ekspanziji. Ne znam, nisam obraću pažnju. Pazi, balkanski je fin. Da, ubacit će Ibicu na Balkanu. Kad dođeš na Slaviju. Ja moram prestanem gas na napadam, inače ću ubiti nekog. Ja imam najsporiji rekord na svetu, nego zašto. Ćela nas nešto zeza ispred. Ispred meni je čovjek, hoću da ga raznesim. Raznesi. Pa, malo ga izguraš sa puta i sve u redu. Ljudi, ja sam otišao ponovo na ovom putu, ja vratim se. Ko pravi ove pute u Španiji? Ovdje piše da nam je Madrid desno bio. A sad ste ušli u Getafe. Da, pa sad ima kafir, mi nisamo pravo. Aha, ja sam mislio da mi kupimo posao u Madridu. A Madrid Discovered upravo. Dobro, meni je otvoren davno, zato mi nije... Evo, pisalo je putokaz da ulazimo u Madrid. Ne bre, ulazimo u Getafe, bre. Je bro, Madrid, pisalo ti je na znaku do puta. Onda sam ja pogrešno... Getafe ne postoji, vidiš na kružnom toku da je pravo Getafe i da ne postoji. Ja sam mislio da je on dodat. Čekaj, li cijel, to neki... A ja rekao šta je jednorog koji besno tam misli da ti priči. On je stavio tigra, lava, ne vuka. Eto, vuka. Da sam stavio? Vuka. Ćemo još da slikamo. slika dušane. Ej, jel ovdje kupimo posao? Da nađemo da li ima. Okej, okay. Ajmo na enter. Mora da ima. Berza ili spoljni ugori? Berza bolje. Prvo ovo ideš. Da, prvo. Srpski pošto ne znam kako je na srpskom, iskreno. Imamo vožnju za Francusku. E, prvo, si... drugo ide, ne brzo. Ja imam za Švedsku. Englesku, nemojte brzo, nećemo njihove kamione, nemojte... Ne brzi, nego na... Berza. I moram da je Berza. Yes. Da, Berza i onda... Berza poslova. I vidi ono to je treće. Treće? Ne, drugo. Ja ne znam kako drugo se zove na srpskom. Čekaj, pomeri se da vidim, ja mogu ja da... Koristite sobstvenu prikulicu, ja nemam sobstvenu prikulicu. Čekaj, beži da ja priđem tu, da vidim. Sa... Ajde, priđi. A ne ti, on samo neće pomeri malo. Pa slobodno prođi kroz mene, bre. Da, ovdje možemo. Ovdje možemo, do jednog trenutka, ali pazi. Evo ga. Prođi kroz mene, ja. Šta idemo, forklift ili... Evo ti prvo, da, prvo je Berda poslova. Pa to sam i klik. To pa klikneš to i izaberi dužinu. Imamo tri, nemamo ništa da biramo. Ja imam dva. Ja imam tri. Znači...
Ja imam računarski procesor, auto, gume i metalne grede. Hmm. Meni je, pazi, ovaj jedan što ide za Alpsete je kratak, ali bi preuzo ovo 26.000 evra zarada što nam je za... Nemam ja ništa od toga, ja imam Švedsku, Englesku i Italiju. What? Dobro, ali i različiti su nam leveli, zato on mora da bira. Pa dobro, ali ako ja izaberem, hoćete vi moći da uhvatite moje poslove? Da, mi smo veći leveli, tako da možemo. Ja imam Madrid Limož. Ja nemam. Madrid Limož, 950 km, da. Meni je dao Alhesiras, Madrid Alhesiras, Madrid Roskov i Madrid Tassari. Dobro, vi možete da... Da, Madrid! Da. Sasari, Sasari. Sasari, hoćete vi moći prihvatiti ovaj kada ja uzmem? Da, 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 moći će. Ajde. Davaj, davaj. Ne znam kada uzmeš, vaša ne znam, možemo da uzmem isto. Piše da prikolica mi je spremna. Dobro. E, sad mi kliknemo na konvoj i na njega. Gdje kliknemo na konvoj? A ono, Convoy's job, Convoy's job. Gore, gore, sesija, gore imaš kao session ili kako te piše kada escape, pa gore imaš ime, ćao tuti. Aha. Ej, bukvalno isti posao uzme. Klikneš i pogledaj ti uzmite isto. Olakšo mi je ovaj volan. Kamion. Čekaj, čekaj, čekaj. Šta kliknem, kliknem na njega i? I klikneš na posao. A view and take same job. Aha. Da, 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 da. Take job, ok. A mnogo ti lakše da ti na srpskom, ali dobro, ajde. Ma kakvi, ne znam kako se zove na srpskom. Uraš. To to. Uzete prikolicu. Da, tu smo. Ajde, uzimam prikolicu. Evo ja, tovorim. Na ovom parkingu beše, prolazimo jedni kroz druge, da. Da, da, prolazim. Ajde, onda ću ja da izlazim. Onda izlazim ispred, pa vas čekam. Gde je moja prikolica? Hoću zakačiti, koliko je dugačka? Ne, ne kačim je ovde. U stvari možda bi i zakačio. Pazite samo kako izlazite sa njom. Uzak je ovaj... Nisam trailer button ovaj. Reci mi, si probao nekad ono baš realno kačenje i sve? Šta znači baš realno kačenje? Pa moraš da priđeš kao da u stvarnosti voziš kamion i priđeš ispod prikolice gde se kači da bi mogu uopšte, da dobiješ opciju da zakačeš, moraš baš... Misliš onaj kao harp, kao što je varijanta za ono parkiranje na kraju? Pa realistično, ja mislim da je samo kao... Nisam probao to, ne znam ni da ima to. Ali bi mogli to da probam. Mislim, vozio sam neko vreme i kad god kačim, ali onda naš streamuješ dugo i nemaš živaca da sad kao u tančin, da u centimetar priđeš i da zakačiš. Ja mislim da smo svi spremni. Jesmo? Da ja krenem. Tu. Neko te zove. Je trans. Znači mi prenosimo konje. Smo konje pokupili? Pokupili smo. Ćelo, prevozimo te. Iha. Opa, možda prolazimo. A, gledaj mali. Vidi ovo, čoveč. Šta si zakačio? Pa šta je bre, čoveč. Ništa, udario me sam. Autobus. Auto? Tiko čeka, znaš da se... E, pa morao si migavac da daš kad prolaziš to da bi oni usporili. Jesam, ali me udario. Ovde vlada zakon, ja ću. Skrećemo ovo za... Šta je ovo, Madrid je za Kordobu? Ali dobro, Kordoba je desno, mi idemo... Perles del Rio, a ovo je samo Madrid autoput, odlično. Mucak da mi ovaj levi retrovizor loše... E, hvatajte ovde levi deo puta. Nemoj se isključiti... Pa, zato što imaš isključenje za Kordobu i za Madrid, da ne bi išao okolo. Malo je zbunjujući ovaj njihov GPS. Ovi Španci sve obrnu. Pa zato ih posljednji bacili kao bilo. Posljednji Mohikanac. To se sad smijemo, onda će Balkan da bude posljednji. Neće, mislim... Kada najavili Balkan? Pa pazi, najavili su ga da ga rade umjesto Rusije, zato što je community odustao od pravljenja Rusije sad zbog svega, jel te, što se dešava. Ali nećemo to. Da, nećemo, da, zanima da igramo igricu i to je to, ali pojenta što ja mislim da ni taj Balkan koji oni generalno imaju spreman kroz promotes, verovatno ga dorađuju još nešto,
neće biti bar jedno... Da, moguće da su sa njima u nekoj... Snima, snima. Sigurno pola godine. Pola, ma kako, ja mislim da je godinu dana. Oni, oni da... Pa da, gledaj, da znaju da će za pola godine, oni bi već objavili datum. 100%. Bitviš. Ma, 100%. Pa ima dosta igrica koje se izdaju već tamo u, u februaru, ovaj, su, su ono kao... Sada imam jače upoznanje, vi, vi na... E, ovdje se isključujemo, da znate. A, toga. Cijelo, pazi, cijelo. Pazi, pazi, nemoj da me pokupiš. Da, da plan doktor da manevra. Za malo da Kjera uđe u tebe. Se Kjera diskonektuo ili... Ne znam. Deluje nam... Što vidim da si samo stao u mjesto. Pa zato što je cijelo proleteo, jako sam ja dao žmigavac i on dobro, došao. Ne rade mu ovaj... Čela, čela ga je diskonektuo. Hvatajte levi deo puta ovdje. Za Valenciju. A trebalo sam ti stati, jel? Pa, pošto me... Evo ću sjeći. Gentlemen. E, a migavci su mi toliko dobro urađeni ovdje. Alo, be, pa ljudi, popustite malo tu papučicu. E, boga mi, sad ne mogu. 40, idemo. Upustite mogu. Boga mi, boga mi, ja imam brzenje. Ajde, Dušan je 90 dozvoljeno, šta ga cijediš? Čekaj be, pa nemam ja 840 konja kod ti u ovom kamionu. Meni zalepija na noga. A, pojma, ja zalepi je dupla. Ima, jel ima neki nitro da se kupi za kamion ovdje? Ma ima, dođi kod mene u šop. U workshop. Ne znam, ja sam ponadao, DAF mi se svidio, znaš. Ponadao se da će kao novi neki da odrade, tad ono sve super, kabina, svetla, ludilo, i dalje slab koji su i ostali. Da, pa to im je... Jesi neko diskonektao od vas? Mm-hmm. Imate malu gužu, vidi ga ovaj, ali mi seče, još sam mu dao migovac. Po, koči, koči, koči. A rekao sam ti ja... Koči sam ti ja, Pjera, koči sunce ti. Samo vidim, samo vidim Kjeru kako klizava na mapu. Made in Serbia. Ješao sam ja kad su bili prvo mods kod jednog živadina ovdje skredio kočnice. E, dobar je onaj prvo mods, ali to bi isto trebali da urade realno za igricu, onaj novogodišnji sa snegom. To je obavezno što treba da ubace se znači. Da, da. Bilo je, nada, kad smo mi stavili sve, da si ti igrao sa ekstremnim klizanjem. Ali kad igraš, kad igraš online, ti imaš to da označiš da li hoćeš ili nećeš. Pa online da, ali na primjer za konvoj ovako, kad ne želimo da igramo online, bi bilo dobro da, ne, da nam ne. Daju da kupimo. Oni su jedino za sezone taj novogodišnji dali kao kupiš one novogodišnje kamione i eventualno ne. Iskupljaš i to je to. A. E, a, ovdje imamo isključenje, da znate. Malo je oštar krivina. Manevr. Manevr, pazi, nemoj da proletiš kroz nas. Skreći. Skreći, skreći. Bila motra čela. Hoće ona da prođem kroz njega. Idem, idem. E, ja bi mogao da uzem ovaj veći levi retrovizor negdje u šopu. Ovo mi dosta hvata, ili da ga namestim još malo, dosta mi hvata prikolicu i ovo. Fali mi ugao na njemu. A možda ga pomeraš? Donji, imate znači. Policiju ispred, ali zaustavio je nekog kolegu sam. Jao, Srki je zaustavio, jebi ga se. Slikaj, slikaj tu. Slikaj. Slikaj, eno, dadao me kaznu mi napisa života. Jedino mene uhvata, cij vas. E, ti sliko tu. Sliko, sliko. Sliko sam Srkija. Joj, gdje baš to reći. Udari ga. Udari ga. A zašto baš Srkija? A zašto baš Srkija? Kad onaj lik na te, evo, kad mi nemojte samo to da pričate, a ovo još 10 puta. Ovo neki turski trans ispred mene. Ne, ovo samo liči na ih u zastavu. Znaš šta mi je najjače? Što svaki put pokušavam da pribijem glavu kao da se približavam šoferci. O, ja uvijek pomerim monitor sad. Jedno je kad igram Kanter,
udaljeno, znaš, i drugačije sedim, a onda kad prođem da vozim kamion... Šta ljubiš taj kamion? A, jesi vidio koliko sam blisko prošao sa njim? Učinilo mi se da vozi ovaj, neka gospođa, pa malo da je šarmiran svojim vozačkim sposobnostima. Kamionom, da. Kad vidi još da prevozim konje, možda i pristane na neko piće sa mnom. Možda gledaj kako je romantično, zalazak sunca. Upravo. Debina 90, jeste. I, koja mi je beše gornja kamera, ona ptičija? Dvojka ili trojka? Trojka. A, ptičija, trojka. Ptičija je trojka. A ova mi je ovo kad hoćeš da vidiš. Sedmicu uključ. Jel, a koliko je generalno tiše kada izađeš da vidiš pejzaž, ali isto tako možeš i da se slupaš veoma lako. Vidim da ćeš završiti na krovu. Da. Ovo sam da ukočim. Ne, htio sam da vidim kako je pejzaž. Osmice je najlepša. Meni, koji se ne radi ucak, tako da, molim vas. Zašto imam ucak ako pritisnem osmicu da... Ne, baš super, baš se vidi pejzaž. Ne, s osmicom se sve vidi. Idi bre u đavola. Klikaj. Srki! Ništa, koristi osmicu, šta? Koristi. Koristio, ali obavezno kad pretičeš. Ovo je bilo usko. Usko? Gusta života me. Ne smijem da lupam fazone, bit će slika. Biće mnogo srkija. Koliko je bilo ono, 950? Da. Koliko? Mi smo već prešli 170 km. I uvijeki kamionči, samo pređe u levu traku. Niga što mi jablinduje. Evo ga, može i ja. Gde su mi duga? Ne, gde mi je blend? X valjda. Ono da, ko si se setio, Uroše, to ti bilo ekstra, da ne udarimo limit, jer ja sad moram da vas stignem, razumiješ? Pa, ne, mnogo bi se čekali ovaj. Znam, dobre. Kad motorima idemo da posljednji uvijek mora da da gas, ono, kad zostane. To. Ideš li, Kjera? Pa, tu uzak do tebe, gazi. Malo sad smanj. Ovi tuneli su mi top. Suđeko je lepo. Da, ali skoro su mi smirujući, volio bi da imaju neke ovako lepe tunele da budu duži. Iskreno. Ali uzmi probaj taj mod što su napravili baš izbalansirane zvukove, znaš koliko lepše. Kamion, sve. Jeste, ali malo sa modovima pa uzme crash igrice. Ne, ovo je mod kao iz igrice. Da, ovo je workshop, znači tamo odiš u workshop, klikneš i on se instalira. Nikakva muka. I ja sam to koristio kad smo i onaj zimski mod, isto sve preko toga, razumeš? Ne, zimski mod smo zapravo skidali. Ne, zimski mod smo morali u promoc zabacujemo. Ali nije promoc. Ne. Zimski, vi ste koristili promoc, a ja sam našao neki drugi. Uopšte nije imao veze sa promocom i bio je bolji. Za zimu? Da, ja sam dodao zimu preko tog nekog lika. I dodao sam ekstremne uslove kao klizavo, ledena kiša, znaš koja milina. Znači kako smo ranije to izazivali da bude klizavo? Ne. Popravljaš kamion, samo ne popravljaš točkove. I onda kad ti se pokvare točkovi na 100%, onda se klizaš ko lud. Ne znam, ovo je bilo suludo. I, a jel može kada radimo kombo i to da upalimo, na primjer, da bude noć, ali da ne bude ovoliko duga noć? Ne, vreme ti je vreme, ja mislim. Ja mislim da bi to morali da... Može. Da, znaš što nekad ovako negdje imam utisak da je lep deo, ali ne možeš lepo da ga snimiš zato što mrak. Noć je ti krenula, znači stani negdje da odspavamo i valjda će biti dan. Neće, piješ kafu, konvoju, piješ kafu. Da, mi pijemo kafu kad smo u konvoju. Neko pije čaj. Kafa nije zdrava. I ta knjiga da ona brže prođe. Ha?
Čekaj bre, a smo mi ušli u Francusku? Autovija del Nord, ne. Nije bila granica. Autoput do centra. A dobro, generalno ovdje se sad granice kao ni ne vide u Evropskoj uniji. Ne, svakako se vidi da si prešao u drugu državu. Da. Tamo nemaš kontrolu. Ćemo desno vamo ići ili... Da, desno hvatamo. Ko to samo ti koči? Pa, motorno. Učinilo mi se da je usko ovo. I to po dugim svetljima nisam lepo vidio. Srkim? Srkim? Šta se... A, jesam rekao nešto? Pa nisam. Nego ćelin mozak, već priprema slikanja, razumeš? Unaprijed ja to, znaš. A mi cijela kabina zablica od... Da, cijela kabina i meni blica. Uključite neko... Kao da sam na revu. To mogu bi svako od nas da glumi po jedan instrument kada blinkamo. A, kao da Sea of Thieves. To može svako svira jedan instrument. Au, kako je to dobro urađeno igrici. Da. Da, meni najjače što ti kreneš da sviraš jedno i ja kad krenem sviram pratim tu pesmu isto koju si ti krenuo. Pazi, to uopšte nije lako napraviti. Ja mislim. To nije lako. Ja ulazim u Zaragozu, kazna za sudaranje. Ko je crno? Stario si prikolicom. Pa da, ali nije mi vibrirao volan. Ne, ovo je... Zato što si ga samo čvaknuo, bukvalno sam iza tebe i gledam što radiš. FPS. Lag. Nije mojim očima to bilo. Tačno tako. Ja igram 4-3, ja to ne vidim. Black Bars, a? Dobro, nije strašno, da sad sam napravio samo 400 evra štete. E, ali ono što si rekao, kad je noć, baš sam neki delove prolazio noću i kao ništa, znaš ono. Ne primetiš. Ali se vraćam i prolazim kad je dan. Imamo spavanje ovde, imate spavanje. Ajde, spavaj. Aman. Sad spavamo, a? Da. Viš ovo... Ne spavamo. Udario sam znak, oštećenje 3%. Katastrofa. Ne znak, stubić. Gdje je, bre? Ne moram da počnem. Da počnem da sam već tu. Gdje je krevet? Sam trebao tebe, Uki, da pratim ili... Ja sam našao jedan krevet. A, pazi, krevet. Mi tražimo... Tražimo krevet. Čekaj, idem ja u desnu da neko može stane pored mene. Ja sam popio kaftu. Moj ne prihvat. Kafca. Priđi lep, priđi. Ne. Hajde vidim. Što dobra prikulica, čovječ. Pa da, konji. A ovaj si crno, a? Ko je popio čelo, kad popiš kafu? Evo ga je. Enter. Otišli ste da zgrabite kafu. Mi i meni jedan. Može. Ste popili svi? Pilje, popilje. Popilje. Ajde, ko će ispred? Ajde, Uki, ti vozi ispred. Ja. Ne mogu više da budem lokomotiva. Gdje gasim onu... Rotaciju? Ne rotaciju, nego brzinu. A, limitero će skine. Ja. A što se ova cisterna gura ispred mene? Ček da vidim. E, ček da pomognem tijeli. Ajde, ajde. Pa onda igrivos. Ok, igra. Bol, spusti ga na nekih 40-50 dok se on je priključi. Nije igra. Čekaj, nije, stani. Da vidim. Pobri, ja mislim da je ovo igra, podešavanje igre. A ja podešavanje. To. Simulacija umora, savršen prekršaj. I onda tu tražiš polako na dole. Ja, stvarno lakše na engleskom. Podešavanje kamiona. Znaš. Ne razumemo. Dobra. E, nađeš podešavanje kamiona i tu ćeš naći... Četiri migavca mi na F. Jel' tako? Da. Našu. E, to ti kaj. Mene je ekstra solnto sa spurom, svako dugme posebno svetli, zavisi od podešavanja. Ne, to je dobro. Ti si boljše na kom razeru?
Black Widow Chroma, al stara, prva. Čak mi i kućište, ovaj, kad popijem kaznu, cela soba mi je zablinka plavo crveno. E, to je dobra fara. Jes. To imam ja na onoj... A što nas ovi ne prelaze kad smo već sa sva četiri? A, zato što sam upalio sva četiri, pa ne znam gdje ćemo. Sad smo vjerojatno napravili ovaj kolonu njima dvojice da mogu da priđu. Ja ovdje da provučem. Čele, kreno. Kjero, krećeš. Tu sam ja stiri, sad ću ja to da nagarim opušću. Mapa mi je gotivna ovako kako otvori. Preko celog. Bip. Dobro viš, prestižena sam. Drugu traku i ukičeš levi žmigavac i niko te ne pretiče. Da, da. Jo, ovi Španci. A inače u Španiji, kako se zove, autoputevi... Tamo oko ovih delova gdje su kao turistička mesta i to... Bukvalno krše saobraćaj i niko ne piše kazne za to. Ozbiljno? Da. Navodno, svako ko je bio mi je rekao i ko je pričao sa policijom, imaju razumevanja kao za turiste, znaš, kao bitno je kao, znaš kada će ti napišu kaznu, napisat će ti kaznu ako vide da si ugrozio saobraćaj. Lupam, baš mi drugar pričao za Ibicu, kao ako na Ibici prođeš kroz crveno, nasilno, fazom da si samo proleteo, e tu te zaustavljaju i pišu ti kaznu. Da, ako već si... crveno je baš ono... Da, ali gledaj, ako si stao na crveno i pogledao levo-desno i video da je sigurno da prođeš i prošao, e onda si okej, okay, onako. I ne pišu ti kaznu, mahnu ti kao. Policija vam samo mahni, nastavite dalje ono. Alo, dobro, to je korektno. Pa nije. Mislim, ne znam. Ko će meni da garantuje da ovaj ko me je zeleno neće proleti, ako već ne pišete kazne za takve stvari? Ako možeš da, jer su rekli da može se krši brzina i tako dalje, ono, znaš. Pa ne znam, možda ne bi trebalo da poručuju baš ljudima, ma kao ne kažnjavamo, nego treba kažnjavamo, znaš, ali... Između ostalog i to, ono. Pogotovo što tebi na Ibicu ide mlađa populacija. Ide, na primjer, ja znaš, sam imao... Poruka je jako loša. Imao sam iskustvo sa dosta mladih iz Engleske koji dođu na Zakintos. Bio jedne godine, nemaju, uopšte ne znaju pravila i svi kupe, uzme one iznajme kvadove. O, pa da, to je haos. To je haos. Ja sam bio poručio tamo, s mojima, i iznajmili smo auto. Koliko je to opasno kako oni voze, austi putevi. Evo nas na grani, jer ovo granica nije, ili samo naplatna. Naplatna. Pratite mene i ćelu, idemo u... Je li ovo brza? Mislim da nije. Da nema brzo ovdje. Sve jedno, uska je jako. Ne, brzo. Oj, morat će to da prošire. Kako smo krenuli? Šta je potruc? Za malo nismo mi proširili. Brzo. Je, to sam primetio. Originalna igrica kakva je bila, ono stari ETS, bez DLC-eva, nema te brze naplate. A svaki DLC ima brze naplate. Pa, to ti ono, menja, bazi, igrica iz 2012. Pa dobro, jesi mi ta... Nisi imao ni senke, ni ništa. Da. Senke su isto bile isključene pre. Senke ne bloka. Senke su čak dodali pre, ali prave ove senke od uličnih svetiljki, od sunca, od svega su dodali tek prošle godine. Upravo me auto udario i nisam popio kaznu. Čekaj, a jesi ti udario auto ili tebe auto? On men. Ćela igra balet na autoputu. O, kokvara. Manevr. Manevr. O, grebo mi. Mada nekad u konvoju dešava mi se bug da ne platim kaznu, a da mi se pojavi oštećenje to. A srazmjerno sa kilometrima povećava se 1, 2, 3, 4%. Pa
da, ali primetio sam prvo da nisam nigde udarito, da nisam platio kaznu, a da mi se pojavio kao 1%... Uvijek, s razmakom sa kilometrima. Ne, na teretu, na teretu. Na teretu? Da, teret samo oštetiš kad udariš. Pa i to ti košta. Možda si ga, ćelo, kočite malo sporije, prođite tu ćele ovog jednog. Ja sam proletao. I pravi manevre, gotovo, ja sam uletao u lik. Ćelo, ti nisi normalan. Ajde što sam popio kaznu, nego što imam 5% oštećenja sad. A morat ćeš da prođeš Geralt, pa ćemo mi. Čekaj, moram prvi ja. Čekaj, ja ću po ti. Ajde. Niste vi sposobni na manevr, izvršite nešto. Ba, posle tvog manevra... Ajde, sad idem da mu namestim. Ni za šta nisam sposoban. Ceo kamion je otišao. Srki! Srki je popravio ovo, molim. Ali vi krenut, šta je? Pa krenuli smo, treba se izvući iz ovog kolapsa koji si dole napravio. Pitao ovo neki policajat ko napravio problem. Pa sam mu rekao. Dali smo mu tvoje tablice. Drki. Kako sam mu rekao, ćelo, kaže, a nema već. Moj čovjek. Mora da izbosne. Pa je. Ostraga mi. Kas. Izbosne, ostraga mi. Ćelo, možeš sad i gaz da daš. Evo je to, ide gaz životom. E, pa, pazi što igrica čim ga je videla ispred mene odmah udarila čuvanje. Meni ne radi bre dugme za brzi save. Pa napravi. Jel imate, evo ga. Jel imate gorivo? Svi? Ima. A, da, to mi je puno. Dobro. I krevet je odlično. Žulja. Žulja. Samo 59 litara potrošiti. Ja trenutno svoje ne vidim. A ne i menjaš informacije na dashboardu. Na 100 km kao koliko zrata. Boga mi. Ja dok menjam na i, za malo da promenim opis ovog ispred mene. Činkice, a? Da. 39 putarina. Koliko? 39 evra smo platili ovo. Ajde, ti si buržuj, ti imaš para. Je, on 324.000 evra. Ja promašu i neko i ova brzo. Nisi valjda udario u rampu. A nisam, nego da, tamo da prođemo ona. Ne podiže se, kaže, platite. Pa... Koliko sam puta oštetio tako kamion, znači kuku majku. A, zini, kad sam to klizanje namestio. Ju. Znaš što se ja driftovao? Uključiš kameru na sedmicu i dobro. Brzo krećeš točkove levo desno, aš kako driftuješ. Da. To po kiši možeš sada kad pada. A, malo teško. Ovo je bilo ekstremnije od kiše. Nešto mi se ne plaća ta šteta na kamionu. Ne, slušaj, staviš to klizanje i padne ledena kiša. Čekaj, mi ponovo... Je li ovo ponovo rampa ili... Da. Hoće Dušane. Ja bi pre da kaže koči i zakuca su rampu. Jel ovo ne mogu da prođem ovdje? Nije desno brzo ona, a? Ja mislim... Možemo desno na brzo. Može. Zašto sam nabio... Ne može bre x bre piše, tu ti piše x kakva brza. Ne znam, ćela se zakuca, znaš kako je cupno. Duknijem te. Ajde Uroše, dodaj gas. Mogu ja da dodam gas. E, ali mene, znaš, mene ponekad uspavljuje ovaj zvuk od kamiona. E, baš se smirujeće. E, imaš nekog pauka, vrate, na vratima. Jel, hoće ga otresim? Prezi. Ajmo, tu ti samo. Jel spao? A nije, još malo je zakačan. Evo, čekam da Dušan da mi otresi. Pauka. Samo zakoči naglo. Ne mogu ovdje. Bolje da ne nastavljam čelo. Rečenic. Srki! U montaž, molim te. Oči!
Vidi ga. O! Pazi, Uki! Za malo. Čele, ceo most iz odora. Vidim, svi stoje. Svi do pred, samo su iskršteni. E, prolazimo iznad voza. Iznad? Voza? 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 Vozić? Ivo? Srki. Sutra će čovjek. Ima Srki da se navoza sutra. Dobro je, čekaj, ubili smo 500 km već. Koliko? 500. Lenio mi se kamion. E, ali definitivno najveću gužu prave ovi sa cisternama. Pa gde ćeš kroz zaustavnu, čoveč? Kako liječe, moj trak životan, sad ćete satrat. Jel radi desno, ćelo? Radi, radi. Radi, radi. 10 evra. A, ovo su sad kao smanjili cenu da nam bude lakše i onda nam stavili pumpe na svakih 100 metara, to jest rampe. Izađe vas na isto. Mi još ni u Francusku nismo stigli. Joj! Pazi, Frki, pazi. Pazi, da te ne nag... Ideš tu ti? Ma idem, nego nemam gde da prođem, tu sam ja iza tebe. Ide neki beli. Da li je ovo Opel ili šta je? I sad ću da ga udarim. 7-8% oštećenja, 400... Šta se smeješ, jesi namjerno zakočio? Kakav si kjer? Vup, vup. Srki, drž ga! Gdje, ovo me? Aha, frka na migo. Tu ti negde taj kamion nešto, bre, tuk. A neće. Mora pojačati taj motor. Tegu da tučim rotaciju, opasnost na put. Joj, opet ću morati da dajem 30.000 za popruku. Znaš ti da mene... Izletao mi ker na put. Maj. Srki! Čekaj. Je ga se ga zatvorio, nije? Da sam nastavio otišao bi u... Bilo bi... Loading. Ja. Ti ne uključi. Jel ima brza na ovom? Aj, ima. Desno, skroz desno. Da. Ko se zakuc... Ko se zakuc... Prenijeli. O, kam je ova desna guma. Ej, ja nisam na brzo, ali nema vas. Uče go. Enter. 20 evra. Jel na brzu? Šta? Jel na brzu? Na slično. A kako kažeš to je brzo? E, cijelo, uzi cijelo. Pa ja moram sad da kočim zbog vas. A mnogo ti jaka, nemoj. Mnogo, previše mi jaka. Ti popi kao. Jesi meni činili noć traje duže nego dan? Mi kao da jurimo noć. A dva sata je tek. Kod mene je 7.45. Kod mene... Subota 2.53. I meni sto. I kod mene piše da je subota 2.53. A, kod mene je stalno, ode 45 pa se vrati na 44. Znači, point je šta je kod Dušana. Šta je kod Dušana? 2.56. E, pa toliko je sati. Ja kebe ček, koliko? 4.56. Ne, 2.2. Dva. Sad kod mene 3. Dobro, sad je i kod mene 3.
Nekako čudno se... A kod mene je 25. Čudno se pomera vreme. Ja se nadam da ću uskoro da svane. Uspava me ovaj mrak. Vrati blicom. Manje gužva. Šta, manje gužva sad? Nešto mi ne deluje. Još ovih cisterni ima pun đavo. Mene zezda ovi Peugeot, ovi traci. Pa te zezda. Aha. Sad ću fakat ko te zezda. Peugeot. Trki! Trki! A nisam bežao ako to mislite. Alu bre! U šta udari? Ja ti lepo kažem, gledaj koliko naplatnih rampi svake od 10 do 20 evra. Uzeše 1000 evra na 100 naplatnih do sada. A dobro, ja imam 1.300.000, tako da ne osjetim. Meni piše samo 1M. Ne znam koliko je. Meni jedan B. Pa da, da, da. Ja imam samo ono slovo E za evre na kraju. Ja u minu dižem kredit. Jo, čekaj, mislim sam vratio sve kredit. Park je raspored. To mi je najzabavniji deo igrice, što ti u početku se mučiš, gradiš, kupuješ ovo ono, uvek ti pali kinta. Da. A onda posle odeš daleko, imaš dosta radnika, tamo ti stiže po 20-30 hiljada, oni napreduju, kontaš. Tako da... Ja, ja, hoćeš to da kažeš, ono. Pa da, znaš, ono, gubi malo tu draž koliko si napreduo i nemaš šta ti više, samo kupuješ. Ja nemam radnike, ništa nisam uzao, samo ću garaže da pokupujem negdje. Ti si sirote, da te zaposlim. Može. Daću jo, ti minimalno još platim. Još ću da ti platim da radim za tebe. Imam i kamion za tebe, imam poseban. Dafov, 100%. Može i Daf, imam i Dafa, najnoviji. Beži bre, tamo vozim Volva. Ja svaki, znači pre nego što pređem neki nov, ovaj svoj dam ne. I onda kupim sledeći nabučnik. Ja volim kilometražu ovaj da mi bude što veći na kamion. Aha, aha, a dobro. Sad sam na 86.000, a prethodni se sam imao 120. Čekaj, ćeo, gdje su nam ovi, mi smo malo brzi. E, a jel se dešava na nekoj kilometraži od pola miliona da... E, vozite šta? Desno ovde, koji je uki iza mene. Pa na nekoj kilometraži ono da crkava kamion i tako da. Ajma. Ne. Moraš da mraziš ovdje srvi. Dobro, održavaš ga, ali šta kad dođe kamion na milion kilometara? A ništa, to je normalno. Radiš generalno. Kao... U igrici si kao, znaš. Ne, to je normalno i za kamion. Za pravi je normalno na milion kilometara da radi dalje kako treba. Jako bi je pronašao posto i vratio se prazan. Gorivo održavanje košti od 2000. E sad ćeš da radiš. Da naradiš to. Pa kola mogu da pređu miliona, ne kamion. Dobro, kamion, ali... Pričamo, ne, kamion je autobus, kakvi su i motori, oni se razrade tek na milion. Mislim da, to su... Kao razne. Neki priča, ali su mnogo izdržljivi. Kao čekaj da nabuđim milion da bi imao uživanje u vožnji. Ne, nego... Mnogo jaki motori. Posebno Mečko, kaže baš... Ali sigurno će neko gledati ovo reći kaj ja već stava i Kjera zna. Kjera mehaniča cine. Kao kuće, zavlačio se ispod svakog autobusa i kamiona. To. Sve zelo dece. Prna mu leće. Kjerina radionica života. Pazi, cijel auto neki juri. Mafija. Op! O! Malo pre mi udar jedan. A, pa jurete. Hoće da me pucaju. Iće puc. Čekaj, sad ušao. Ko ima ta duga svetla, bre, osvetli mi celu ovu kabinu. Ja. Hoćeš da ih gasim, brate? A? A još neko ima, ti još neko. A uki? Gasi tebe ta duga svetla, ovo. Jel, treba da spavat. Sad, posle ovog skretanja ovamo, koji ću ja da promašim. Ono, tvoje dušane. Ne veze, napravio sam manevr.
Čekaj me, Uke, ili kod tebe dugo svetlo? I opet rampa. Nemam dugo svetlo. Ha? Nemam, nisu ugašene. To su moja, kada se nemam dugo svetla, nisu ugašene. Levo, levo. Desno, bre. Ne mogu toliko brzo da se otvore ovi. E, jel možemo da spavamo ovdje? E, ne možeš. Ajde, motaj, desno. Može. To je da uzmemo kafu. Meni poplaveo krevet, ne skroz, ali... Moramo jednu kafu. Ama ne moramo da curete. Gusta mi magla. Jel ideš do poljskog ili do kućnog? Pa možda ih izmiksuješ. Eto me za 5 sekundi, možete krenuti plako. Ajde, ajde, ja još nisam ni lego da spavam, čekaj. Koliko sam izgubio neki osjećaj, bio sam baš dobar da iz prvog lica sve vozim u Rickverc, ovo ono. Izgubio sam osjećaj, iskreno. Da, ako se ne igra dugo, izgubi se. Ja mogu i na desno da se uče. Ne, neću moći ovdje da odspavam. Jer beše na T skidem prikolicu. Da, da. Otkačio sam kablo. Otkači, kači. Sa mnom do ludila. Ko je ovo? Jesi morao da staneš tu? A ovo je Uki. E, moj kamion. Tu sam neki ting. Vrlo ti smo štetio. Pa malo. Ljubim. Pa ne mogu da spavam od tebe ovde. Alo bre. To je moja prikolica. Pokušam da... Jesi ti završio spavanje? Nisam bre, umoran sam ko kjer. Uprzno mnogo. Ne mogu, morat ću sačekati vjerovatno s Uki. Uki, pomeri. Ko što ti u kamionu? Šta? Aj, prođi napred da mogu da legnem da spavam tu. Neće mi prihvati drugdje. Ali neće ni ovdje da prihvati. A neće, Uki zauzeo celo bio. Neće. Ja se propisno parkirao bio. Da, bre. Ja, da mi krenemo, molim vas. Ja pitam i to. Može, čak samo da bi upalio. Srki. Srki. Gde mi prikolica? A, evo je. Odno je pauk. Boga mi, kako sam iz toga mogao. Evo, ja, da pijem kafe. Gospod, žemo tu da kafe, gorče. Evo ga svi će tamo. Da, da. Konačno vozimo po normalno. Da kaže Džugan. Kako kafu pijete? Po... Srki! Laži pije gorču, a ja cepam. Ajmo, krećite ćelo, ok. Ajde ćelo, ajde, zagradio sam ovdje. Ajmo. Evo, udari me! Šta je s ovim automobilima? Ludi bola, ludi život. I onda ja kazno da buje. Pa ljudi, ne vidite konje na prekriti, gdje žorite? I jednog za volanom. Ja mogu sam naspijem vode ovdje dok smo bili, ali... Jeraj! Ba, vas dvojica ste zaustavni. Čekam da prođeš. Što ima, prođem i izađi, vozim za tobom, kak je ozima. Koristiš duga svetla, ne odgovaram. Pa reci, ugasio sam, izvolite gospodine. Ne odgovaram u to. Znaš to lijepi oblac u gradu? Da, da. A znaš da isto šta možeš da uradiš sa ovom igricom da bude kao lepša detaljnije to? Šta? Da koristiš Nvidin filter. Možeš baš da biš lepo. Mogli bi da provam. To sam radio nego, sad mi se prešnje stalo što je sveže instalirano. Moram ponovo da odradim. Mogu bi malo da vozim van kabine? Sad kad je svanulo. Gledaj kako je lepo, ne, samo sedi u kabinu i gledaj kako je lepo. Sad osmica. Sad osmica. Vi krenite li ja da voziš 40 na sa, šta vam je, alo? Što voziš, ja sam na 100. A ti moraš da voziš, jel, ej, kišta.
E, brisači su mi, ne, ovo mi je truba. Na L. A nisu meni na L. A ne, nije na L. Na J, T, nešto tako. Na P su brisači. E, pa da, pa P, ko brisač. A ka P. Meni je na S. Nikad nisam znao kako se kaže. P I L. Ja, a samo što je svanulo, da vozimo po danu. Samo što je svanulo, pustili nam kišu. Ali ja ti kažem oblaci, ti ne gledam. Ne, ti si rekao lepi oblaci. Pa, to je bilo ono kao... sarkastik. A vi ste mene svi prestigli. Pa kad voziš 60. Niko te ne voli. Ajde, ajde, čekam. Ali pola imam, ne brin se, ja stižem za sekundu. Pa mi smo, svi idemo 120 sada. Koliko idete? 120. Ovo čelo, nemoj toliko brzo. Nemojte brzo, molim vas, poginut ćete. Vi će izginemo u vodu. Šoferska je tuga pregolema. Tan tan tan. Aj guva puče, a rezerne nema. Ran tan tan. Kako leći? Cijelo kiša je. Jao, a zaboravio sam. Proklizat ćeš. Dobre. Ovo 30 života mi. Hoće li ovo da stane? Koliko ideš u ki? 90. Pazi, ide naplatno. Odlično. Dobro, ti prođemo. Još jedno naplatno, sine. 1020 evra nam uzješ. Sigurno. Sigurno su samo uzeli. Egel, ima tu brza negdje, ima levo se. Ne znam, levo i desno su. 50 i... 50... 9. Da, 59. E, manje, brate, ja za jedan manje platio. A, jesi? Ozbiljno? Kog si platio? Pa, da jedan manje. Alo, nemoj da udariš taj auto! Pa šta radiš tu ti? Ja, manevr, prošao sam. Manevr, a? Manevr. Nisi valjda morao da kočiš? Bilo ili tebi ili njega. I šta si sada, bro? A, njega. On mu bio lepši. Bio manji. Srki. Srki. Ajmo 110, ajde 110 odvoljam, cepi. A došao RTX na ovaj... Ko? RTX, ali ima da se uključi u ovaj igra, nema još. Nas. Nisam siguran. Preko da probam, ne, nešto jako RTX, ali to da ne, da vidimo ta svetla kao specijalna ovo. Par na motoru, si ne mora da popravljam, da znate. Koliko si uništio kamion? 700. A? Mnogo me bat udaraju me, udari me auto neki man. 7% samo je, imaš kvar. A jo, bre, kako? Dobranik. Prvenim se Dobranik. Kako beš dan, koliko posto? 130 vas. Zaustavili Srkija. Tekaj, kako beše gledam na T, nije na teći otkačem prikvali. F5, nešto tako. A šta tražiš? F7. F7. Da vidiš F6, tiksim F7. 21%, 3% prikvalica. Te si udario za 21%. O, ne pitaj. Ja sam 9. E, imaš krivinu. Samo da znaš, koči, ovdje imaš krivinu. Nemoj da prođeš kroz mene. Ne stara sad! O, krivina. Bar je kiša stala. E, vidi kako lepo, gledaj. Ovo bi napojim. Ne gledaš, pizdač. E, ovo što ste čitali? Pa nije crveno svetlo, pa... E, ćela! Rekao da vas sačeka malo. Manevrš? Manevr. Manevr.
zamisli sad da je ovo neka nova igrica, top grafika. Znaš ti koliko i ovako je skupa, zamisli koliko bi koštala da je nova. Znači ne znam kakve engine imaju i to koliko može se napiti u novom engine-u. 2012 zavisi koristila. Pa mislim da ga neće oni mnogo ispravljati, ne isplati im se. Jedino da ti daju nešto kao DLC da dokupiš jer ti bude grafika bolja. Pa ne ide to tako. Pa znam. Morali bi novu igricu da pravi. Da prebace sve. Pazi, na primjer, Rainbow Six ima dodatni DLC, ali besplatan za grafiku. Ultra HD graphics. Ma dobro to, dobro to, ali kažem... To, na primjer, mogu i za ovo da naprave. Da, ali gledaj, Rainbow Six se zasniva od par mapa, ovo je cela Evropa u pitanju. Pa dobro, šta? Ma, mape su njima najmanji problem, nego... Misliš? Na kom je engine odrađeno i koje su ograničenja, kao što Counter hoće da prebaci na Source 2, mislim, mi se nadamo da hoće, sve su čice, i da bi mogli lakše developeri da ubacuju ispravke, da bude bolja grafika, ja, razumeš? Ja, uki, što si otišao tu? Pa rekao da vidim ko će da za mnom. A. E, ti, to ti! Molim, ja kočio da vidim šta nas zezao ovaj, majko moja. Ne, Counter... Ja mislim da Counter prelazi na Source do 1. aprila. Čekaj, evo, to ti misliš neke procene? No 100%. Ili... 1. aprila će vam kažu april ili li i to je to. Ako će da pokvare nešto ako to budu uradili? Pa pazi, ili se šale sa nama stvarno, ono, aprilska šala, ili će ne da ubaca da će ga pokvare. Nema šanse da oni to urade kako treba. Da god radi ovo takvih poduhvata nije realno da se uradi disketa kako treba. Pa nemoj da udari Audi. Nisam. Samo sam ga uplašio. Nisam, to što misliš. Uplašio sam ga malo, nisam ga udario. Sada se udario, Dušane. Tebe, ćelo. Pogledaj ti. O, ko zmijicu sa Nokia da gledam. Čekaj. Gospodje, može jedan sendvič ovde. Ajmo. A jel si trebao dosti? Ja jednako moram na popravu. Jednako moram na popravu. Pa dobro, imamo još 20 km. Smo stigli do odredišta. Ja mislim da. Da, jeste 20. 18. Prelet on 2 km ovako. Koliko mi brzo vozimo u stvari. 17. Koliko? Gospodine, ja sam prvi. Ja spustim je bre da prođem. Vidi, takmičim se sa pick-upom. Odustaje. Zna se ko je brži. Da evo ga, limož. Pa sto kazna pogrešan smer, pa tamo stojiš od drugom trakom, nema nikog. Ne, kad su drugoj traci mora držiš upaljen migavac, inače ti ide kazna. Ne, duplo. E, samo da znaš, Murije. Ide ti Murija. Kako tako je? Da, pišu. Hola, amigos. Ja, vidim tomu što mi izleće, čoveč. Ja u limo stigos. Ja u limo stigos. Uki, mislim da ti je jedan od putnika iz autobusa ostao na kamionu. Nisam ga zakačio, sreću. Neko visi Uki. Pozadi. Nogica. E kamion što će mi seći. Kero! Ne! Pa... Čoveče! Al da, kilometar jedan do cilja, Kero udari i mene i pokupi ljude iza i sve. Šta ste radili u tom kružnom toku, majke? EU 1. Isteko mi je kamion koji se tek uključio on. Ja bi na tvojom mestu uzao pajser i izašao napolje da mu objasnim pa par stvari. Pa i ja bi. Samo se nadam da će se pomeriti. Hoće se ovaj.
Evo ga, evo ga, sad se pomerio. I posle ja napravio problem, pa do kamione. Ne mogu se isključen, čovječ. Kako ne možeš se isključiti? A pa. Smetno je. Čekaj, možeš preko, preko trave moj. Moraš ovako. Ovo će sad 100%, znao sam. Znao sam! Evo ga Čelo. Čelo? Ma da se okrenem, molim. Čelo vreteno. Čelo vreteno. E, tu negdje. Dobro. Njazni. E, ja imam ovdje pratnju. Tipu... Ajde, volan Dušane. Polako, mi se sviđa, ja gledam tebe od pozadi. Koliko mi 2000 mi skinuli... Ti, vidi ga, da. Ti to namjerno tako zakočiš, a? Ne, izgašam se onaj. Meni se automatski ovaj... Kida prikolica, ne znam, pa evo. Kako misliš, možeš se negdje u opcijama to namestio? Moraš si iza dobro, je ona posljednja da ti ne daje XP. En, vratili. Da provam da ga parkiram ovaj... To da ne, to da ne, čao za čao. Samo na... Ja ga parkiram svakako, neću sigurno automat... Čekaj, čekaj. Ja kad ubacim u rekords, on mi izbaci iz... Ti ne, nešto nije sa kontrolama, a? E. Gdje hoćete, parkirate? Čekaj, da ju parkiram ručno, a? Ja ću ga izlupati celog ovako. Čekaj, ja ga tebe udarim. Ne, ovdje prolaziš kroz mene. Potvrdi. A si mislimo. Gdje mi je sad ovo za parkiranje? Ako ti ovdje ko meni gdje, ne znam da ćeš parkirati. Teško. Teško da ću moći. Nisam još toliko skillovan, ali ajde da probam. Bilo bi glupo da ne probam. Show results now. I nemam nikakav penal. Nemaš? Kako nemaš? Zar te nisam udario? Da, ali nemam penal. Mogu bi da pogledam neki novi volo. Ne, meni se ugasio kamion već. Ovo već pokazuje koliko ću ja dobro da uparkiram ovo. Gdje nešto radiš? Ma šta mogu da radim? Ja sam namislio kad god ovaj, dodam gaz. Aj, pun desni sad, unapred. Pun desni? Da, unapred. Ajde, ajde, učimo da... Pun levi. Pun levi? Oči, kasno, ajde. Isto, ništa nemoj, pun levi. Gdje idemo rekvrc? Ajde, još malo, još malo, još malo. Šta, još, a stani još malo, rekvrc ili napred? Nemoj me zbuniš. Ajde, unapred, ostavi tako kako si krenuo. Pun levi, dobro, unapred, evo ga. Dobro, da, i? Stani. Kontra. Kontra, znači... Pun desni, ajde. Pun desni. Rekvrc. Rekvrc. Ispravljaj. Koliko da ga ispravljam? Ispravljaj, mote kontru. Full kontru, to. Idi, idi, idi. Šta je, nemam gdje dalje da ga ispravljam. Dobro. Idi, samo idi u rekvrc. Se prebaci preko lica na drugu stranu. Ajmo kontra. Šta kontra u rekvrc ili kontra u napred? Kad ti kažem kontra, samo točkuju u drugu stranu. Ajde, nastavi u rekvrc. Stani. U napred, pun levi. Ajmo, pun desni. Stani. Ispravi točkove. Rekvrc. Malo levo.
Tako, ostavi, nemoj više da motaš. Šta da ga ostavim, tako malo tako, u levo? Tako, tako, tako. Malo u desno, ajmo. Motaj desno, motaj desno. Malo kasno, stani. Unapred, levo motaj. Dobro, sad... Ajde, još, još, još u levo, još u levo, napred. Dosta još, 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 još. Stani, ugasio mi ga. Dobro. Stani, sad ispravi točkove i lagano rekvrc. Su sad ispravljeni? Da. Da je malo u desno točkove. Desno, desno, motaj desno. Ne, stani. Levo, pun levi. Pun levi? Ili si dobio? Ne, nisam dobio. A, a jesam! Pun levi. A ne, ne, nisam. Čekaj, ugasio mi se. Pun levi u rikvirc ili... Stani, stani, stoji. Ajde, unapred, pun desni. Tačnije, nemoj pun desni iza. Ajde, još malo desno, desno, desno. Ajde, malo napred. Ne, ne vidim gdje ti je linija, zato ne mogu da ti... A idi unapred u levo, motaj u levo, unapred idi. Još malo. Ajmo u rikvrt. Pun desni? Ne, u levo isto malo motaj. Malo u levo? Da. Tako, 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 odlično, ajde, nastavi. Gasio mi ga, mislim sad idem van linije. A ne vidim ti ja tu liniju. Savršeno si stao na rampu. To je to. Da li je moguće? Dobro, pazi, a sporo smo izvozili mi ovo. Kako nismo? Gdje su mi penali? Bonus za veštinu sam dobio. Odlično. Nivo veštine mi je sad 6. Je, fenomenalno. Bonus za manevriranje prikolice 90 XP-a. Nije loše ovo. Ali tek sam 26. level. Čekaj, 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 jer ja ovo sad imam još jedan bod da stavim. Ne. Imam. To je top. I a šta mi je ADR? Ja ADR moram da kupim, jel tako? ADR su ti one licence za... za cisterne. Otrovne materije i tako to. To moram da kupim, jel tako? To moram da budžiš sa levelom. A, i na kom levelu dobijem to? Svaki level budžiš po jedan na ADR. Čekaj, ono prvo gore, nema vese. Da, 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 onda, šta, sve mi to... Sad sam se ja ovdje... Ja sam se ovdje lepo smutio. Gde su ćeli i Kerovski nestali? Tu sam. E, tu sam, ja kupujem kamion. Aaaa... E, pa ja... Ja sam otišao da popravim kamion. Dobro, e, to bi ja mogao da, da odradim pre nego što... Kako se zove... Gdje je ovdje popravka najbliža? Pre nego što završimo... E, kod mene ovdje sam ja. Ođe, gdje smo mi. Završimo turu. Možda ću sljedeći put da zaboravim i onda... Nećemo imati... Jer uhvatim negdje transport gdje ne treba i... I onda izvolim da mi nije popravljen kamion, da vidim koliko, koliko mi je kera malo pre odlomio. Pozdravio, pozdravio. Ej, da sipam gorivo dok nemam prikolicu, top. Mene ste samo 10 s vama, odvadeš. 10? Da. Evo, ovo... Ko je ovo pumpa, Eko? Kaže Eko, osim da je najskuplje gorivo sad u Evropi. Da, generalno u Francuskoj nikad nije ni jeftino kad sipamo. 2.15! Pa tu su oni normalni, brate. 2 evra 15 centilitar. Podbrojčina. 814 evra, dobro. Još je dobro, meni uzmu po 2000. Kako tvoj više troši od mog? Toliko. Veći mi je rezervuar.
Evo ja sam sad više od pola rezervoara imam. Stalo mi je... A dobro, ti nisi krenuo sa punim malo pre kad smo kretali. Jesam. A imao sam više sad od pola rezervoara, sad mi je 969 eura. Pa, malo znači, manje od pola što sam sigurno. Znači tvoj kamion više troši od mog. Jaoj. O, dobar dan majstore. Aj nemoj da me odereš majstore. Ispod ruke šta? A ne, ovo su... Znate se Španija je to. Ne, ovo su im berza poslova ovde. Malo sam. Gore more, o, gore more, topuće planine. Koliko je... Jer ovde prolazimo jedan kroz drugo, da. Dobre. Evo vidi, ja se popravljam kod volova, valjda će mi daju neki popust ovde. Ja se nadam. Si stihova stalna mušterija. Boga mi. Da vidim da li ima neki popust za ove kvarove ili ću da prodam kamion. Enter. Ne, on mi je dao ovde da kup... Što sam ja sad? Ja sam sad promašio majstore. Vi se šalite sa mnom. Ušao u prodaju. Da, ja sam ušao u prodaju. O bože. Kera kaže, evo kod mene ovde, a on ako kupuje ja, kamion. Ja kupujem kamion. Čekaj bre, gde je ključ ovde? Evo ga. Šta kaže, 12.531 euro, to isto je mene odvalo. Ništa. Pa ja nemam, pa ja nemam. To je popust. To je popust! Ćemo ga parkiramo. Nemamo sad generalno vremena za vožnju. O, možda neko manje. Pa koja? Ne znam da li imamo neko od 200-300 km. Meni je tako nešto izbacio vamo kad sam bio. 200-300 km? Da. Nema vremena završava. Ja da uzmem, čekaj da vidim koliko je. A završava dušo. Pa generalno odvozili smo se lepo. Samo dobre. Ćemo sljedeći put da uzemo neku dalju i da je vozimo brže. Ja sam pre za to. A volim neka Italija dole, lepše. E, taster da se odmorim. Da, da, ja sam, mogli bi Italiju sljedeći put. Taman da, šta smo sad, ovo je Španija, Francuska. Ovo je... Da, Španija. Bukvalno... Čekaj, sad ću to izrekao. Španija, Francuska. Sljedeći put bi mogli da uzemo negde ovde oko... Kaljari, Ajačo, pa da idemo dalje. Ja sam kupio noga. Za Bari, Napulj. Ovo je 244 km što sam ja našao. A za gde? Borges, Francuska isto. Grad iznad. U sredini Francuske, tačno. A završio, ne mora više. Nema veze. To ćemo ostaviti za drugi put. Tamo da izađemo iz Francuske, da uzmemo neki... Kratka vožnja, šta će vam kratka vožnja? Koji što živo kratka vožnja? Pobu. Šta sam teo da... Da. Šta sam teo da kažem? Ništa ljudi, hoćete da pozdravite sve? Pozdravimo. Ja bih da pozdravim mamu i tatu. Ja bih malo Kugalina. Ljudi, ja se nadam da ste uživali uz vožnju. Sljedeći put ćemo da prezentujemo neki drugi deo Evrope. Imate pozdrave od gospodina Kjerovskog, gospodina Ćelovskog i gospodina Desert Scorpiona. Ja sam Ćao Tuti Fruti, vi gledate Arenu i Sport. I to je to, šta da vam kažem, do sledećeg viđenja, pozdrav. Pozdrava. Pozdrav.